Spomenuo si i Bob ga je spomenuo i Masvidala i Covingtona. Ne. Možeš reći nešto o njima, pošto su oni sada vjerojatno najveće zvijezde ili i Romero, jel, da. I Romero, da. Šta kažeš o tom? To je, kako je bilo raditi s njima? Pa gledaj, Masvidal je ono, kako se kaže, on je street fighter. Takav ima duh, tako ima razmišljanje. Ja sam mu otvorio Instagram, čovjek nije imao Instagram, ja sam mu otvorio Facebook. On u to ništa nije vjerovao. Mi smo ga savjetovali. Ne vjerujemo Instagram. Ma, ništa me to ne interesira. Daj dogovori mi najbolje, ja ću da se borim, hoću najbolje. Kažem, gledaj, onda sam sa Joel Silvom, imam danas poruke. Joel Silva kaže, reci mu da započne završavati borce. Kad počne završavati borce, možemo razgovarati. Njegove su borbe dosadne. A ja pare zarađujem kad prodajem pay-per-view. Ja ga ne mogu staviti, ja ga moram staviti da nije na main card. Tako da, Masvidal kao Masvidal, ono, puno priča s njim. Ja i Bob smo mu pomagali kad je kupio prvu kuću. Tu mi je trebala financijska pomoć, tu mi je Bob pomogao, on je to sve uredno vratio. To isto je bio pomoć oko toga. Tako da je ono, stvarno vidio da možemo stadimo, možemo mu pomoć. Odradili smo 3-4, ne znam, više borbi zajedno s njim. Sad je onaj mentalitet uličarski, što ja kažem. Ali on je, pazi, svi smo mu govorili da promijeni svoj stil, da ne bude taj kao gangster što je on furao, a na kraju on to isfurao do kraja i to je ispalo dobro. Ja imam puno, znači on voli onaj gambling, on voli ići na kocku, to je čudno. Da imam poziv u 3 ujutro od njega, daj molim te dođi, spasi me, ne mogu ići kući, imao sam, ne znam, 2000 dolara u džepu, sad nemam ništa, daj mi posudi, molim te. Čekaj, takve situacije se događaju. Da, situacije, u 3 ujutro me zove, ja da moram ići naći s njim da mu dam 2000 dolara da bi on mogao otići kod žene. Jel cijene to kasnije? Pa cijene. Cijene? Cijene. Šta dobiš neki... Pa gledaj, ono, ok, vidiš, više nije to sad neki, postaje više more intimate, kao ajmo reći, prijateljski neki odnos, da ne bi imao kući problema sa ženom. Na kraju se on je razvila te žene, ali u toj situaciji je to njemu dosta puno značilo. To mu odradiš. Tako da, on ima neki taj specifičan pristup treningu i taj njegov trening je stvarno, s njim je on odrastao. To je jedna druga stvar, ono što sam s njim malo pričao, njemu otac jako fali, tata mu jako fali, tata je živa, ali nije baš... Ni prisutan. Nije poželjan u Americi, mora se prebaciti u južnu. Ima bila se tu nekad, naš, kad sam ja pitao šta ti tata mi je bip, dealer. Kaže, gledaj, mora otići, tako da je on imao dosta, ajmo reći, težak život, težak djetinjstvo i on je sve to sam gradio. Bilo je s njim dosta zanimljivo raditi. Romero, jel, s njim smo isto radili nešto, ali Romero je doveden iz Njemačke.